šteta, taman sam se zalaufao, što se kaže, i šta se desi. Izgleda ovaj moj telefon nema toliko memorije koliko sam se nadao, tako da moram da radim drugi deo video priloga. Mislim da sam u onom prvom zastao kod Velje Ilića. Velja Ilić se pojavljivao na nekim od YouTube kanala, Ej, Velja Ilić, gde pljuje po Vučiću i nudi alternativu i sve ostalo. Ne pričamo o Velji Iliću, pričamo o ovim YouTube kanalima koji daju prostor Velji Iliću. Da li u zadnjih 20 godina nismo dovoljno gledali i slušali Velju Ilića? Bio je tu u nekoliko vlasti, bilo je tu i časti i masti i celivanje i sve ostalo što ide uz to. I sada kada je u opoziciji, sad se pojavio i opet nudi on neko rešenje. Opet kažem, rodoljubivi mediji koji puštaju Velju Ilića mogu to da rade samo za pare, jer zaista danas niko nije toliko glup da bi puštao koje kakve nakaze na svoj kanal. A pored ova tri najveća kanala, postoji i još nekoliko kanala koji imaju, da kažem, rodoljubivi predznak, ali isto verujem da se koriste svim tim gostima da bi zaradili neki dinar, tako da kažem. Tako da ima tu previše odvratnih likova koji se pojavljuju. A neke zanimljive kanale koje pratim čisto onako informativne su Radio Serbona i Srbija Global. A koliko sam primetio, ne dovode ljude koje očima ne želim da vidim. Tako da imaju neku uređivačku politiku koja je pohvalna. Znači, Srbija Global, Tribal Global, Radio Serbona, deluju mi izuzetno pozitivni. A pored njih postoji još nekoliko kanala koji, ne bih rekao da daju prostor opoziciji, ali daju prostor ljudima da iznesu šta imaju da kažu i nalazim da su relativno pozitivni. A da li su zainteresovani za opšte buđenje srpskog naroda, za organizaciju srpskog naroda i za jačanje i oporavak srpske države, u to nisam siguran. Nažalost, deluje mi da je najveći broj ovih kanala na YouTube-u koje gledate jednostavno postoji zbog komercijalne strane YouTube kanala i mogućnosti zarade, a da je njihovo postojanje zbog neke ideje da šire informacije ili da rade na podizanju bilo kakve svesti o tome gde se nalazi sada srpska država i narod, mislim da to nije situacija. Znači, najveći broj YouTube kanala je tu zbog časti, zbog masti i zbog zarade i ne bih želeo da se mnogi od vas razočaraju u mnoge od tih kanala. Nemojte da im dajete atribute koje ne zaslužuju, oni su tu jednostavno da bi živjeli, da bi preživjeli, da bi zaradili, a šta usput moraju da urade, to je već do njih. Tako da od njih ne možemo da očekujemo da ponude bilo kakvo rešenje, bilo kakav plan, bilo šta o budućnosti, to je sve presipanje šupljeg u prazno i određene osobe koje pratite možete da vidite na većini tih kanala. Ono što je zanimljivo, postoje nekoliko doajena tih YouTube kanala u Srbiji, neću da im pominjem imena, ali je zanimljivo da je većina njih, da kažem, zabranjena na YouTube kanalima, a razlog zbog toga nije što pričaju istinu, nego zato što su, narodski rečeno, izduvali gume. Zato što su malo ostarili, malo poludeli, lupaju gluposti i ljudima su preko glave. Jer kada neko 10 godina priča jednu te istu priču zabavljačku da bi sebe promovisao, na kraju bude provaljen i vrata mu postaju zatvorena za sve te gluposti koje imaju da prosipaju. To bi bilo to, ne znam koliko je još ostalo prostora na telefonu, tako da ću da probam da završim ovaj, da me ne bi opet isekao, eventualno ću da ispraznim telefon, pa možda ako imate neko pitanje, napravim još neki video prilog, ako ne, ne planiram da pravim pare na YouTube-u
pregledima, tako da javit ću se ako budem imao nešto. Budite mi pozdravljeni.